Moja komšinica, moja komšinica, moja komšinica Mara. O la la la. Juče video sam da sam dobio ja novu komšinicu koja stanuje sada na drugom spratu. Ispod mene ona sada je. Vidim prošlo sama je, znači ona nije udata. To je prava šansa za mene, tako se ložim ja, hej. Kucam joj ja na vratima, kažem komšinice može jedna kafa da. A ona gleda me kroz špijunku, kaže tuširam se možda neki drugi put. Kucam joj ja na vratima, kažem komšinice može jedna kafa da. A ona gleda me kroz špijunku, kaže tuširam se možda neki drugi put. Sutradan ja video sam je na ulici, ona šeta, ja buljim kao debil. Kao za baksuza, ja sam zapeo da, a ona kao komšija ti dobra, ja da. Hteo sam tada u zemlju da propadnem, izblamirao sam se, a ona smeje se. Pa sedim razmišljam kako da priđem ja, ta komšinica meni se dopada. Ima plave oči kao nebo, usne su je pomešani sa medom. Tako lepa je kao anđeo, ja bi voleo da budemo zajedno. Tražim broj od nje, ona mi daje 064, to je MTS. A ja VIP imam 061, ne mogu pričati, kredita nema. Kucam joj ja na vratima, kažem komšinice može jedna kafa da. Ona gleda me kroz špijunku, kaže tuširam se možda neki drugi put. Kucam joj ja na vratima, kažem komšinice može jedna kafica. A ona gleda me kroz špijunku, kaže tuširam se možda neki drugi put. O la la la, juče video sam je kako se ljubi sa devojkom, ej. Ispao je da je komšinica lezbijka, a ja se ložio, o da. Kucam joj ja na vratima, kažem komšinice može jedna kafica. A ona gleda me kroz špijunku, kaže tuširam se možda neki drugi put. Kucam joj ja na vratima, kažem komšinice može jedna kafica. A ona gleda me kroz špijunku, kaže tuširam se možda neki drugi